radite kreniš iz centra, baš ono tako. Da. I žite i kablovi kojima struja, nema struja, ne znam. Ja napišu i će meke koje ti koje gora. Ovo je strujnika. Izvini, molim. Ništa, ništa. Da, ono je ono gače kod da ga. A, baš. Ne znam da li ovaj... Stanče, ali sam da treba da dođe za to.